Sa novim starim trenerom Goranom Lazarevićem, Pirotski radnički ulazi u novu srpsko-ligašku trku sa željom da se vrati u prvu ligu Srbije. Upravo su te najviše ambicije bile glavni motiv da Lazarević opet preuzme kormilo belih. I drago mi je što sam ponovo u Pirotu. Da mi nije bilo dobro prošli put, ne bi se ni vraćao, znači stvarno ovaj grad smatram onako baš prijateljskim, imam tu dosta prijatelja, što kažu, za ceo život i radnički klub koji sam zavoleo i stvarno mi je čast što vodim radnički bez obzira u kom rangu se nalazi. Radnički ima i ove godine te neke najviše ambicije, bar je tako meni predočeno i prezentirano. I imamo neki dogovor da probamo da ove godine budemo konkurentni tim klubovima koji su istakli već kandidaturu za to prvo mesto, da ako nam se ukaže šansa da probamo da iskoristimo i da se Radnički vrati u prvu ligu. Na prvom treningu 26 igrača, okosnica tima iz prošle sezone je tu. Otišli su samo Radivojević u trajal i Gajić u inostranstvo. Čeka se odluka golmana Stojiljkovića. Ignić će se pripremama priključiti sutra. Svi ostali su tu. Na prvom treningu 7 novih, ali i starih igrača poput Adžibabe i Petrova. Radnički uveliko traga za pojačanjima. Doveli smo tu neke igrače, neki su na probi, neki će verovatno odmah i da potpišu kao pojačanje, s tim što, kažem, opet je teren jedino merilo gde ćemo mi da sagledamo sve njihove mogućnosti, da li će da budu pojačanja koje nam odgovaraju. Kažem, što se tiče brojčanog stanja, nadamo se da će još doći tih nekih igrača koje smo kontaktirali. Znate i sami da prelazni rok traje dugo i da svi ti igrači imaju neke uvek više ambicije, da li vezane za inostranstvo ili viši rang. Tako da, kažem, i u zavisnosti opet od naše neke finansijske situacije i od normalnog zahteva tih igrača ćemo se truditi još da se pojačamo. U stručnom štabu nema promena, Lazareviću će pomagati Marko Mančić i Ivan Đunić. Do kraja nedelje Beli će trenirati jednom dnevno, a od naredne nedelje bit će i po dva treninga u jednom danu. Do početka prvenstva Beli će odigrati 5 treninga utakmica. Prve na programu 23. jula protiv Dubočice iz Leskovca. Prvenstvo Srpske ligi Istok počinje 13. avgusta.